Ćao svima, dobrodošli u drugu epizodu Vega IT Pulse podcasta. Veoma mi je drago što se ponovo vidimo i pretpostavit ću da vam je ova faca svima poznata. Sećate se da sam prošlog puta tu nabrajala neka pravila kojih se nisam u dovoljnoj meri držala, ali potrudit ću se da ih se u ovoj epizodi što više pridržavam. U prošloj epizodi smo pričali o... pretpostavit ću da svi već znate, s obzirom da ste svi pogledali epizodu. Tako da, jako mi je veliko zadovoljstvo što mogu da vam najavim današnju gošću. S obzirom da je ideja da ovaj podcast traje pola sata, neće mi biti lako da se i ovog puta držim tog pravila, zato što moja današnja gošća kroz svoje iskustvo ima mnogo toga da nam ispriča, ali zajedno ćemo se potruditi da ipak negde održimo reč. Dozvolite mi da vam predstavim moju današnju gošću, a to je Maja Nedučić. Dobar dan! Oh. Hvala. Još. Hvala. Ovoga ima još i za kasnije. Hvala. I za kasnije? Ne, tako kad ja kažem nešto fenomenalno, mogu ja svemu sebi da bacim? Možeš, slobodno, samo ću ti ovo skinuti. E, super. Pa dobro mi došla. Pa bolje te našla. Da li si, to jest gledala si prvu epizodu, tako da znaš da svaka, da moje gošće imaju spremno piće za podcast. Stoga i tebe dočekalo. Hvala. Izvoli poslušiti. Pitala sam se šta je. Uvijek se pitam šta voditelji imaju. E, i na televiziji, kad gledaš. E, vidi, ovde kod nas je sve jednako, svi smo ovde jednaki, tako da ti to vrlo dobro znaš. Tako da šta ja pijem, piješ i ti. Sviđa mi se. Čudno za tebe, ali sviđa mi se. Drago mi je da ti se sviđa. Kako si? Odlično, kako si ti? Ja sam izuzetno srećna, zato što imam priliku da sa tobom pričam i u ovom nekom smislu. Odnosno, iskoristila bih priliku prvo da te predstavim onako kako bi ja to želela. Maja, čekaj samo da se namestim. Ajde. Kad sam došla u kompaniju, naravno, tebe sam prvo upoznala, s tobom sam i bila u prvobitnoj komunikaciji putem maila i sve to, iako tada nisam bila u tvom timu, nekako ti si mi kroz cijelo to iskustvo bila najveća podrška. Onda sam vremenom shvatila da ti druge kolege tako posmatraju, doživljavaju, da si često bila svakom i mama, i prijateljica, i team lead, i najveća podrška, i osoba za plakanje, i neku ko će uvek odvojiti vreme da priča s ljudima. Sada si onako formalno ulozi chief people officera, team lead našeg people experience and support tima, gde sam i ja član, a odnedavno si postala i partner Vega IT kompanije. I čestitam ti i ovim putem na tome. Dobro, s obzirom da će biti sad tu prilike da i ti nama negde opišeš šta je to što ti radiš kroz sve ove teme koje ćemo pričati, možda za početak da u stvari ispričam zašto sam te pozvala ovde, a to je da nas dve zajedno pričamo o svim onim aktivnostima koje zapravo jačaju i grade naše odnose. A to su team buildingsi, knowledge sharing događaji, happy houri i da ne zaboravimo naše fit life aktivnosti. Ok, ajde za početak da krenemo o team buildingsima. Kad smo kod team buildinga, mi smo se pre par dana vratili sa mora iz Poreča. Kakvi su ti utisci? Pa, imam dva utiska. Dobro. Jedan je, naravno, ono uzbuđenje nakon što se vratimo sa team buildinga, pa onda prepričavamo doživljaje, događaje, pričamo o stvarima kojima možda nismo svi mogli da prisustujemo, jer nismo mogli u svakom trenutku svi da budemo zajedno, pa onda čujemo tako te neke stvari, čujemo za neke nove ljubavi i slično. A drugi je, to je neizvestnost oko telefonskog računa koji treba da nam stigne, s obzirom da prvi put ove godine smo dali mogućnost kolegama i da idu sobstvenim vozilima do Poreča, pored organizovanog prevoza, i mi smo tako išli u koloni zajedno sa kolegom koji je verovatno zvezda Instagrama, s obzirom da je vozio motor. Specijalni pozdrav za Marka. I pošto smo mi bili u koloni, napravili smo jednu Viber grupu i pričali smo sve vreme tih 7 sati i u nadi da smo mi u stvari trošili taj internet koji smo tamo kupili, a ne roaming, ne megabajte u roamingu, tako da neizvesnost još traje koji dan. Sredinom meseca stiže računi, tako da srećno. Tako da i još malo ću izdržati, nadam se. Ok, svašta smo radili u Poreču. Bilo je tu raznoraznih aktivnosti, poput
bring Sally up, bring Sally down challenge-a koji si ti još davno pokrenula još u Zrenjaninskoj kancelariji. Sećam se toga, do odbojke na plaži, na pesku, raznoraznih nekih drugih takmičenja. Muškarci su se takmičili u sklekovima, devojke u čučnjevima, družili smo se, išli smo zajedno na večere, doručke, ručkove i svašta nešto, ali ja imam sada poseban izazov za tebe. Kada bih trebala da te pitam da u tri reči opišeš šta je to, koje to reči tebe najviše asociraju na naše team building aktivnosti, ne pričam samo o Poreču, generalno o team building aktivnostima, koje bi to tri reči bile? Dakle, četiri. Naravno, četiri. Naravno, jer zašto bi bile tri kad mogu četiri? Kad mogu četiri. Četiri zato što imam stvarno četiri, a drugo uvijek mi je zanimljivo što niko ne izabere četiri, uvijek je tri, što nije dva. Ne. Znači četiri. Dobro. Dobro, znači okay. Četiri, bonus dobijam. Hvala. Zabava, energija, ljubav i stres. Stres mi je četvrta. Zabava i energija, mislim da nema potrebe toliko da objašnjavam. Inače, kad nas uče na fakultetu i kad pričamo o organizaciji team buildinga, uvek je to varijanta izmestiti ljude iz poslovnog okruženja negde gde će moći da se dodatno upoznaju, ali ipak da radi na razvoju nekih netehničkih veština. I zato se odlazi na team building, kako sam ja učila dok sam se školovala. Ali onda sam, kad sam počela da radim ovdje, shvatila da je team building kod nas totalno drugačiji, ima potpuno drugi koncept, a to je upravo ovo što sam rekla, zabava i jedna dobra energija. Ljubav, velike ljubave su se desile na našim team buildingima. Ja to najbolje znam. Pa baš sam htjela da kažem, ti to stvarno jako dobro znaš. A isto tako, stres zato što nekako kad radite se, naša kultura je jednostavno taka da ćemo svi tu pomoći. Naša osnovna vrednost, jedna od osnovnih vrednosti je odgovornost. Tu je i kvalitet, tu je poverenje, timski rad, timski duh. Sve to mi imamo i nekako nemamo problem kada mi nešto organizujemo gde učestvuju samo naše kolege. Ali uvijek imate taj stres treće strane sa kojom radite neki vid organizacije, da će to stvarno biti na tom nivou na kojem mi zahtevamo ili će se desiti neke nepredvidive situacije. O vremenu ni da ne pričam, znači vreme nam je uvek apsolutno nepredvidivo, ali jako bitna stavka isto tako za organizaciju događaja. Da, ja moram tu da spomenem, sjećaš se kad sam prešla tek u People Team i preuzela u većoj meri od tebe team building aktivnosti i organizaciju istih, pa si ti krenula da mi daješ savete, šta je sve ono što, na šta treba da obratim pažnje i sve ostalo. Ja sam bila poprilično onako flegma kad su te stvari u pitanju. Dobro, Maja, ajde, šta se sada stresiraš tu? Pa sigurno će, ako su oni meni rekli da će oni to da obezbede, pa oni će to sigurno obezbediti. I ti, Maro, dobro, ali molim te da proveriš to ponovo. Naravno, kad sam proverila ponovo, te stvari nisu bile obezbeđene. Tako da, hvala ti na svim tim savjetima i što si toliko bila istrajna u tome da zaista shvatim da koliko god mi bili otvoreni i spremni da sve to odradimo, nekada neke stvari neće biti do nas. I mi možemo da uradimo sve što je u našoj moći da u stvari sprečimo sve to. Tako da, mnogo mi je to značilo i svi ovi dalje team buildingsi su bili onako sjajni. Moraš priznati. Kad smo kod njih, ja bih iskoristila priliku, pazi ovo, spisak je podugačak. Ako se setiš nekih, slobodno spomeni, ali mi smo tu imali istraživanje podzemlja Petrovaradinske tvrđave, Amazing Race, Vegalimpijadu, Poreč, Kopaonik, onda smo imali Adrenalin park, planinarenje, odlazak u Amplituda park na tramboline, svašta nešto. Ne mogu sada ni da se setim toliko svega, ali koja bi ti tri team buildinga izdvojila? Koja su po tebi onako bila najidealnija, na tebe ostavila najveći utisak? Opet tri. Ajde, dobro. Ako ih imaš više, možeš. Ne, tri. Tri? Tri. Tri, ajde tri. Prvi mi je Poreč, odnosno odlazak na more, zato što je to je bio moj prvi team building koji sam ja organizovala, pardon. I moram da ispričam jednu anegdotu vezano za to. Molim te. Sad, mi smo znali šta je ono što želimo.
Dakle, da to bude smeštaj gde ćemo svi biti zajedno, da uslovi budu jednaki za sve, da se ne desi da neko skudeva u nečemu, ali da opet možemo tako dobro da se provedemo, da imamo mesta gde će kolege raditi neke fizičke aktivnosti, gde će vežbati zajedno, gde ćemo se družiti. I sve to smo uzimali u obzir. I nekako je Istra tu izašla kao najbolje rešenje. Mm-hmm. I ja sam otišla na sajt turističke organizacije Istre i doslovno svima poslala identičan mail. Ćao, dolazi nas 50 u tom i tom terminu, da li nas primati, koliko bi to koštalo? I krenu ponude da mi se vraćaju, ja to sve pišem u tabelu, pripremam za sastanak da ja to lepo prezentujem. I jedan mail mi je bio posebno zanimljiv, zato što je glasio ovako: poštovana gospođo Nedučić, najlepše vam se zahvaljujemo na interesovanju za naš nudistički kamp. Ja ne znam za to. Ali, da, to je bilo 2015. Ali mi nismo u prilici da vas primimo toliko u tom terminu, da li može neki drugi termin. U moju odbranu, nigde u mailu nije pisalo nudistički kamp at istria.hr ili slično. Tako da možda bi to bio najkraći team building, otišli bismo tamo i vratili se nazad. Tako da Poreč, definitivno taj odlazak na more. Drugi team building koji mi je ostao u sećanju jeste kad smo pre jedno 5 godina ili tako nešto išli u pivaru u Beograd da pravimo naše kraft pivo. Uh-huh. I on, i tu imam isto, znači mi smo iznajmili autobus, iako je to bila subota 10 ujutru, ali mi smo iznajmili autobus znajući da ćemo mi tamo i naravno i probati ta neka piva. I napravili smo posle toga na našem happy hour promociju, kad smo dobili 300 flašica naše konkretno piva, nazvali smo ga Dev Hops. I jedan od osnivača proba pivo, ja kažem: i Vladane, kako ti je, ja sva ono uzbuđena, i kako ti se dopada? Kažem: pa ovo se ošto ne dopada. A mi u stvari nismo, toliko smo svi bili kao: ajde da dodamo i ovo, dodamo i ovo, dodamo i ovo, tako da je to stvarno ispalo neki džumbus, ali lep džumbus. Samo možda nije toliko pitko bilo. Da. A treći je Vegalimpijada, i sad, pošto si ti jedina verovatno koja to dobro izgovara, moram vas da jedan titel ide dole: Vegalimpijada, znači ne Vegaolimpijada, nego Vegalimpijada, koja se desila, čini mi se, 2018. ili 19. godine. A to je u stvari, znaš, kad ja organizujem team building, ja imam nekoliko stvari kojima se vodim. Jedna je da to bude stvarno nešto što će se kolegama dopasti i u čemu će uživati. Jedna je da, pošto na mesečnom organizujemo team buildinge, da ako jedan mesec bude neka fizička aktivnost, drugi mesec da bude neka aktivnost koja ne zahteva neki fizički napor, da li je to odlazak u pozorište ili bioskop i slično. A jedna je, ja bih baš voljela to da, a treći uslov je, ja bih baš to voljela da isprobam, pa što ne bi, što ne bi organizovali team building. E, tako je meni životna želja bila da mi neko napravi iznenađenje na vikendici i da tamo odemo i da ceo dan se družimo i imamo neke aktivnosti, i tako mi je palo na pamet, mogla bi firma da organizuje odlazak na vikendicu. I trudili smo se da nađemo vikendicu, to je isto bila procedura. Da nađemo vikendicu, prvo, koja će moći dovoljan broj nas da primi, jer je interesovanje bilo veliko. Drugo, koja će imati bazen, s obzirom da smo išli negde krajem leta, i gde će kolege koje žele da pokažu svoje gurmanske sposobnosti i to moći. Tako da smo imali kolege koji su i pravili roštilj, a pored toga smo imali organizovane aktivnosti za kolege koje vole da se takmiče. I to je bilo takmičenje u nekim disciplinama, samim tim je bila olimpijada, to je u stvari poenta. Aktivnosti su bile vezane, ili su bile neke fizičke aktivnosti, znači zahtevne, ili smo svi bili vezani pa smo igrali fudbal, to mi je bilo super, ili recimo kada smo osmišljavali pesmice jedne o drugima, da bismo mogli na taj način da se upoznamo. Tako da to su moje top 3, ako ih ima preko 50. Pošto si poslednje spomenula Vegalimpijadu, moram samo da ti kažem da pravili smo Vegalimpijadu prošlog meseca i Milić je odbio da pravi roštilj. Izdajica. Da. Izdajnik. Toliko ću reći, ali dobro. Da. Ok. Spomenula si tu šta je to čega se sve držiš prilikom organizacije team buildinga, i nekako kad si prebacila na mene taj deo, to je sve nas u timu, učiš tome da šta god da radimo, kroz sve to provučemo u stvari sve te vrednosti koje mi kao kompanija gajimo. Između ostalog i kvalitet, i timski rad, i odgovornost, i sve to. I često u svemu tome
to jest ono na šta je na mene najviše utjecaj ostavilo jeste koliku mi podršku menadžmenta kompanije imamo u realizaciji istih. To mi je bilo stvarno neverovatno. Kad sam krenula da osmišljam, pa sam ja se tu osmislila, ne znam, nekoliko aktivnosti, mislila sam, ma daj, nema šanse da će meni neko dati sve ovo da organizujem. Otišla sam do Saše i ti si tu bila, između ostalog, i Saša je bio onako u fazonu, po meni ovo sve je okej, slobodno organizujte to. A sećam se kad sad pred leto, kad sam Saši rekla, Saša, gore će Vega ovo leto, čuće se, a i znaće. I stvarno se čulo i znao. Tako da, to je onako nešto što na mene zaista ostavlja velike utjece, koju mi podršku imamo u realizaciji svega toga. Ti i kad nešto, izvinite što se prekidam, kad nešto krene kako ne treba. I to, pogotovo u tim situacijama, pogotovo u tim situacijama kada se desi ono što smo pričali na početku, da treća strana nešto tu sad ne bude kako treba. Zadnji put je bilo pre 2 godine kad smo išli na skijanje, gde je sve bilo iskomunicirano sa naše strane da dolazimo u tom terminu. Ali, no, ja se pojavljujem u 12, da proverim da li je sve okej, u hotel na Koponiku, oni meni kažu, vi dolazite sutra. I taj moment kako ja sad zovem njih na telefon, osnivača kompanije, kažem, ljudi, ajde, sad moramo da nađemo način kako ćemo, gde ćemo da smestimo 60 ljudi da spava. Tek sutra možemo doći u hotel. Svaki čas, dobro si se ti tu snašla, ja nisam bila na tom team buildingu, ali... Pa, nisi videla momena da ja sedim sa menadžerom hotela i sad on mene kao... Da me uteši, zna da volim ćevape, pa je onako doneo ćevape i rakiju, meni ovako suze idu i ne mogu da verujem da se ovo dešava i brinem se da će ti 60 ljudi da spava, a on onako briše suze i kaže, pa nema veze, sve je to okej, okay. A ja gledam u njega, dobro, ako je tebi. Mogu da zamislim. Dobro, pričali smo o Poreču, pored toga što je tu bilo stotinjak kolega, pored toga što smo se svi jako dobro zabavili, družili, upoznavali i sve ostalo, s obzirom da si ti jedan ogroman workaholic, nas dve smo iskoristile vrijeme u Poreču i da malo popričamo o organizaciji jednog našeg internog događaja. To je tvoja, ja volim to da kažem, da je to tvoja projekat beba. Da. A to je star konferencije. Da. Star je moje dete. Dete, da, definitivno. Rekli smo da ćemo pričati o knowledge sharing događajima i koliko su oni bitni, ne samo u smislu nekog prenošenja znanja, koje je svakako ogroman plus i benefit u kojem uživaju sve naše kolege, ali pored toga, mislim da ljudi ne razmišljaju o tome šta se to sve dešava u pozadini i koliko je zahtevno organizovati nešto i koliko je teško i motivisati ljude da se prijavljuju. Naravno, imamo mi kolege koji se sami prijave, koji svake godine jedva čekaju tu star konferenciju, ali imamo i one koje treba motivisati, a koji zaista imaju šta da prenesu drugima. Da ne zaboravimo kontributore, odnosno kolege koje učestvuju u realizaciji svega, koji osmišljavaju svaki korak zajedno sa tobom. I naravno neizostavni deo one velike podrške, odnosno publike. Tako da, šta bi ti rekla o star konferenciji, kako je to sve poteklo? Ja znam jednu jako smiješnu scenu kada si ti u stvari prvi put izašla sa predlogom o star konferenciji, kada Saša ulazi u kancelariju, ne znam da ćeš iskoristiti priliku da to ispričaš, ali možeš slobodno, ali voljela bih kod tebe da čujem onako šta za tebe predstavlja star konferencija. Pa, pre 2017. godine je to bilo, imali smo knowledge sharing događaje koji su se održavali sada na mesečnom ili dvomesečnom nivou. I kolege su da držale radionice ili su držale neka interna predavanja, ali ja sad sam zamišljala i želela da to bude mnogo češće, mnogo više, da to bude na nekom višem nivou. I ja kroz celu tu priču razmišljam, možda bi ja mogla da pozovem da ljudi budu predavači, pa možda bi mogli ljudi da glasaju za predavanje i malo po malo dođem do toga da bi to mogla da bude u stvari jedna prava konferencija samo internog tipa, odnosno samo za naše kolege. I kad si već spomenula to Sašin ulazak, znači ja sam tad bila sa Majom Božić u kancelariji, čovek ulazi u kancelariju, prvo se uopšte meni ne obraća, znači ja se obraćam Maji Božić i pita je, Maja, gde su pokloni za klijente? Ja kažem, tata, ovaj, Saša, da te pitam odmah nešto. Kažem, šta? Rekao, možemo mi da imamo internu konferenciju? Ono ovako, može. Rekao, sve ću ja regulisati.
Ideja da se to zove Star je potekla iz našeg loga, koji je u stvari zvezda, ali i zato što sam želela da stavim akcenat na to koliko su svi učesnici na konferenciji zvezde. I za mene su oni i dalje zvezde. Najveće, najsjajnije. Zašto? Zato što su, znači to je otvoren poziv za sve da biraju šta žele da budu. Predavači, kontributori, odnosno organizatori, ili da budu deo publike. Za mene je zvezda osoba koja nikad u životu nije imala javni nastup i treba da drži predavanje još tehničkog tipa, jer su na početku kolegi uglavnom prijavljivali tehnička predavanja, i da izađe pred određeni broj ljudi i da prezentuju to. Za mene su oni zvezde. Za mene su zvezde organizatori koji van radnog vremena se nalaze sa nama, osmišljavaju neke akcije, neke aktivnosti, trude se da sve iza kulisa teče kako treba i čak nuštvo toga da oni slušaju neka predavanja, samo da bi drugi kolege mogli da slušaju. I treće zvezde su mi, odnosno Star su je publika, zato što odvajaju vreme da dođu da podrže kolege subotom, da tapšu, da im budu moralna podrška, da im postavljaju pitanja, čak i da slušaju neke teme koje nikada nisu, čak i da slušaju, izvinjam se, teme koje su možda i slušali, ali čisto da budu podrška drugim kolegama. Tako da Star je za mene, u stvari, izlazak iz zone komfora uz uvežbavanje nekih dodatnih veština i sticanje nekih novih kompetencija. Plus, naravno, ono što sam rekla na početku, zabava i energije. Da. Prošle godine sam učestvovala u realizaciji, odnosno pretprošle. Bila sam kontributor i jako se radujemo u godišnjoj konferenciji, tako da već su tu manje više sve smo mi dogovorili, sad je samo da krenemo u osmišljavanje. U osmišljavanje, tako je, 9. oktobra ćemo da imamo opet konferenciju s jednom godinom pauze, tako da imamo već 20 predavača, dva stage-a. To mi je u stvari sjajno, zato što je ta prilika u stvari jeste sjajna prilika za vežbanje tog javnog nastupa. Pogotovo što ti voliš da kažeš kada je to neko ko je, kad je publika neko koga ti već znaš, poznata lica, i to je stvarno idealna prilika za, tako za vežbanje. Tako je, misli, kad pogledaš bilo gde, kad izguglaš, ili kad odeš na neki trening o javnom nastupu, ili kad izguglaš, prva stvar što ti kažu jeste da treba da prezentuješ pred poznatom publikom. Da imaš neko poznato lice koje će da ti klima glavom i kome ćeš ti da se obraćaš i da fokus ide samo na to. To je jedna stvar i zato mi je bitno da kolege vide da je ovo sigurna sredina da ti možeš da ispričaš nešto bez da se osjećaš posle toga loše, možeš da se osjećaš samo bolje. Da. To je jedna stvar, a druga je što ljudi često zaborave pa kažu, prijavit ću se ja kad budem spreman. Samopouzdanje se stiče iskustvom ili onaj klasičan confidence loop. Znači, što ja mislim da radim bolje neku stvar, to ću ja bolje stvar raditi. Što ja bolje radim tu stvar, ja mislim da ću je bolje raditi, i onda tako idem u nedogled. I samo želimo da napravimo plodno tle da ljudi mogu da dođu i da vežbaju svoje potencijale. Znači, ne moraš da budeš dobar da bi počeo, ali moraš da počneš da bi bio dobar. Jasno. Dobro, pored Star konferencije imali smo i Frontend Day konferenciju. Tako je, za kolege koje se bave frontendom. Tako je. Imali smo, to jest imamo i dalje, interna predavanja, interne radionice, pa ne mogu da izostavim hackathon. Hackathon pogotovo. Naravno. I naravno, onaj događaj koji je za mene specijalan, Ask the Experts. Zašto? Zato što je to moj prvi izlazak iz zone komfora i moj prvi javni nastup. Sećam se, ovde smo sedeli i ti i Uroš ste vrebali tamo iza ugla, dok ja tu sad kao probavam zajedno sa Dunjom, i nas dve sad tu spremamo, a vas dvoje onako, da, sjajni ste, dobri ste, odlični ste, i to je bila ogromna podrška. Zato što... Mogu izviniti što te prekidam, ali da li mogu da kažem kako je to stvarno bilo? Može. Ovako je to zaista bilo. Znači, ti i Dunja sad sedite, pripremate se za taj javni nastup, drama, za live koje imate, a Uroš i ja dolazimo sa papirima, trčimo ovuda, dolazimo sa papirima da vas podržimo, i ti onako kao... I ljudi, sve je to super, možete sad da nas ostavite na miru? I onda Uroš i ja kao, pa dobra, ajde. Yes, bit ćemo podrška iza, nećete nas videti, ali dobro, nisam htjela to da kažem, ali... Ali ja sam morala. Hvala tebi. Nema na čemu. Dobro, moram ovde da kažem da je jako bitno spomenuti i koliko su
zapravo kolege, kada pričamo o tim internim radionicama i predavanjima, koliko su oni slobodni da se nama javljaju za te stvari. U posljednje vrijeme primećujem to sve više i više. Znači, ljudi nam se jave, pošalju mail i kažu, ljudi, ja bi da organizujem radionicu u trajanju toliko i toliko, ja bi da održim predavanje. Često se desi da čak dođu sa celokupno osmišljenim konceptom. Znači, one su sve već osmislili. Doslovno nam samo ovako daju gotovo i kažu, eto, na vama je samo da nam kažete kada smijemo to da organizujemo. A opet, sa druge strane, imamo i ljude koji su prosto voljni da pričaju nečemu, ali im opet treba pomoć pri realizaciji i osmišljavanju, tako da smo im i tu, kako naš tim, people team, tako i marketing team, im je ogromna podrška u tome. I mnogo mi je drago, iskreno, što se to sad sve češće dešava. Apsolutno. Apsolutno. Drago mi je da ljudi to prepoznaju. Da ljudi prepoznaju da ovo bezbedna sredina, da mogu da nešto isprobaju. Pored toga što mi generalno, kada radimo sa njima, imamo sa njima i probe. Oni prezentuju to pred nama da bi mi mogli da im damo feedback na to kako su se oni spremili, šta to može biti bolje i slično. A isto tako, nekada razmišljam o tome kako bi bilo dobro da, recimo, napravimo neki događaj da će ljudi pričati o svom iskustvu, kako su prvi put u stvari izašli pred publiku i kako uopšte spremaju predavanje, da bi na taj način mogli da motivišemo kolege da se opet prijave. Jer uvek ćete imati nekoga ko hteo bi, ali ne zna da li je dovoljno dobar ili ne zna odakle da počne. Tako da možemo da napravimo neke aktivnosti koje će se bazirati upravo na pripremi samog pre nego što izađemo na ovo. Pa eto, predloga za jedan happy hour. Recimo. Ali ja moram ovdje da spomenem, prošlu epizodu sam pričala o onoj svojoj omiljenoj rečenici, feedbackom ćeš me. Ja često, s obzirom da sam prisutna na tim razgovorima sa kolegama gdje im čitam prikupljen feedback na njihov rad, moram priznati da u velikoj meri iz tog feedbacka u stvari kolege stiču utisak da bi trebali ka tome da se okrenu, da se oprobaju u predavanjima, u radionicama. Tako da, drago mi je negdje da ih i feedback postiče na to i da zaista uzmu tu neku ideju, savjet koji dobiju i zapravo urade nešto sa tim. Tako da i to je sjajan način da eto dobiju ljudi informaciju o tome ka čemu da sada krenu da se usavršavaju, šta je to, u čemu novome mogu da se uprobaju i ostalo. Da, kada govorimo o feedbacku, tu je bitno napomenuti dve stvari. Jedno je samo primanje feedbacka, način na koji ćemo primiti feedback, a drugo je da li ćemo taj feedback prihvatiti. Uh-huh. I ovo sad što si spomenula, znači, mi gajimo kulturu feedbacka, odnosno generalno povratnih informacija, i trudimo se da na taj način kroz te razgovore motivišemo kolege da se oprobaju nekim novim ulogama, pa jedna od njih su svakako i knowledge sharing događaje koje imamo, ali tu je sad u stvari uhvatiti taj moment da su oni prihvatili taj feedback i da li žele da zaista rade na tome ili ne. Dobro, moram priznati da su tu sad u velikoj meri development lead uloga preuzima, jel? Tako. I oni na kraju rade na tome da se to zaista neke od tih stvari realizuju. Tako je. Na samom početku, to jest kad si došla, nisam pohvalila tvoj sjajan izgled. Iskoristit ću sada tu priliku, ali nekako, mi smo navikli da ti uvek super izgledaš i da održavaš svoju liniju i sve to, zato što znamo da si neko ko aktivno radi na svim tim fizičkim aktivnostima, da si se bavila raznoraznim fizičkim aktivnostima, probala sve i svašta. Sada, koliko sam upućena, treniraš kickboks? Učim da izbegavam udarce koje kickbokseri imaju. Da, dobro. Ok. Moram priznati da onako fit life aktivnosti koje mi u kompaniji koje gajemo i koje realizujemo i organizujemo, to mi je bilo prvo kad sam došla u kompaniju, rekla sam wow. Znači, ja sad tu imam, ne znam, nijak koliko vrsta aktivnosti koje mi kompanija plaća i na koje ja mogu da idem. Ok, dok još nisam zašla u to šta su te aktivnosti. E onda, kad sam dobila onako PDF sa slajdovima i čitala sam šta je tu sad sve organizovano, došla sam do toga da mi imamo crossfit, teretanu i možda što je na šta je najviše utjecaj ostavilo na mene jeste yoga. Ja sam neko koje uvek želeo se bavi jogom, ali nekako
Nikad nisam imala prilike za to, tako da sam ja doslovno odmah se prijavila za jogu i naravno sada aktivno radim na tome. Mislim da nikada neću biti toliko dobra kao naš, jedan od osnivača naše kompanije, Saša. On je onako master u tome i sigurna sam da bi on sad rekao, pa dobro Marija, nisam baš master u tome, ali svi znamo da jeste. Tako da, ti si, koliko se sećam, bila... Ja sam sve probala. Sve si probala. Ja kao propali sportista sam sve probala. Znači, ja tako ceo život treniram nešto, pa plivanje, gimnastiku, odbojku, nije u čemu pretjerano uspešna. I, dobro. I onda dolazim ovde i shvatam da mogu da isprobam sve i da bi mi bilo baš drago da stvarno se oprobam u nečemu u čemu do sada nisam imala prilike. Crossfit je bio prvi i to smo trenirali, ali to je ekipa koja je išla na crossfit je bila onako baš takmičarski nastrojena i generalno na crossfit treninzima imamo organizovane, svaki trening je naravno drugačiji, nekada su to individualne vežbe, nekada su grupne, pa radimo recimo na vreme ili na broj ponavljanja i slično. I jedan kolega je bio izuzetno motivisan da se on i ja takmičimo. Dobro. I ja sam rekla, u redu, nekakav problem, hoćeš da ideš na crossfit trening? On kaže, ja ne treniram crossfit, rekao, nema veze, idemo zajedno, idemo na crossfit. I dolazimo i kažemo treneru Dejanu, danas je takmičenje. Kaže on, danas radimo tehniku, danas je takmičenje i moraš da osmisliš tako da možemo on kao muškarac i ja kao žena da se takmičimo jedno protiv drugog. Ne znam kako, ja sam njega uspela da pobedim. Taj moment mog ulaska u kancelariju bio je jednak kao što sam ušla ovde. Ja sam samo i sebi bacala konfete kako sam ja to uspela. Pošteno. Pošteno. Jer u teretani je okej, ali ono, u teretani se tu negde sam sa sobom, jel da radiš neke vežbe. A joga koja se inače, i jogu sam naravno isprobala, koja se inače održava ovde ujutro, ja sam bila, dok nisam otkrila mindfulness, ali to je stvarno trebalo mi je godina da ga otkrijem. Ja sam mislila da ja nema šanse da ću idem na jogu. I pre nego što sam otkrila mindfulness, dođem ovde na jedan čas joge i sad mi u jednom momentu sedimo u nekom turskom sedu i treba nešto da dignemo ruku, vamo, tamo, gde ja u jednom momentu ovako kao imam sat, jer bože moj, ja počinjem u 9 da radim, i kao i gledam sve vreme sad, bože, kad će kraj, hoće li to da se završi, pa da ja odem na svoje radno mesto. I da se vratim crossfitu. I da se vratim crossfitu, jer je to mnogo više za mene. Dobro. Svašta si ti tu nešto probala, razne aktivnosti. Ono što bih pohvalila jeste upravo ta rutina koju ti uspevaš da održavaš. A to je nekako, barem ako mene pitaš, najteže održavati tu rutinu, pronalaziti svakodnevnu motivaciju za odlazak na trening i to. Tako da, na koji način ti uspevaš da i dalje održavaš to? Pa, dva. Jedan je kad platim, pa onda moram, da ne bi propale pare. Šalim se, drugi koji koristim jeste naša FitLife aplikacija, gde svaki put kad imam neku aktivnost, koja god to bila, da li to vožnja bicikla ili recimo kad odem na trening, evo sad kickbox što idem, ja to sve uredno upišem u našu aplikaciju i onda, em što pratim svoj progres, em što budem motivisana zato što vidim koliko sam dana bila, pa što bi sad jedan recimo preskočila, ili koliko nisam bila, pa se... po ruci, ili naravno gledam kako su i druge kolege i onda razmišljam, naša Bilja koja je ono, majka dvoje dece, finansijski direktor, ima žena sigurno više obaveze nego što ja imam, da. Ako ona postiže što ja ne bi mogla. Da, i super je aplikacija zato što kolege mogu međusobno da se takmiče, a svi znamo da naše kolege imaju, ali taj zdrav takmičarski duh i onda dodatno ta aplikacija ih je podstakla da budu svi yes. bolji, što bolji i kako nam se pridružuju nove kolege, vidim tako da, ne znam, Vladica koji je uvek bio otprilike na prvom mestu, okay. Ja kažem, Vladica, jel si zadržao prvo mesto? Nisam, kaže, Nemanja me prestigao, sada moram ponovo, znaš, da dođem do prvog mesta, tako da... Strava mi je sve to. Između ostalog, aplikacija je i sjajan način da kolege osvoje nešto iz našeg sjajne kolekcije FitLife programa, odnosno mi tu imamo i majice, i helanke, i šorceve, dukseve, tako da, pored toga što svi naravno obožavaju vegine majice, često dolazi kod marketing tima i svi traže, zauvek će tražiti, tako je. Samim tim ja imam jedan poklon za tebe, sad ću da ti pokažem. Je li to ono što sam od uvek htela? Jeste! Sad ću da ti pokažem. Dakle,
Iako ja trenutno na sebi imam majicu iz prošlogodišnje kolekcije Fit Life programa, ti dobijaš majicu iz ove godine, a u stvari mislila si da ćeš dobiti samo majicu, ali... Ne! Ja sam tu spremila ovde i... Dobiću torbu! Dobit ćeš torbu, sjajnu torbu koju možeš da nosiš i na trening, i na putovanja, i u Poreč, i na kupovanje. I svaki dan na posao. Mislim, ne znam, ovo se uklapa u svaki outfit. Pa dobro, možda da je pre ostaviš za trening i putovanja, ali ako želiš, možeš slobodno da je nosiš i na posao. Ne, sviđa mi se. Sviđa mi se, ali čekaj da vidim majicu. Ajde, pogledaj majicu. Ovo nam je nova majica, tu nisam je priliku imala još da vidim kako izgleda. Ovo što je lep materijal. A, kakva jako istina. Jako je. Pošto je ceo moj stan je u citatima, taman i ovo. Uram im i ostavim. Ovo kačim. Ovo kačim. Ovo je dres. Ovo je dres. Hvala super, puno. Drago mi da ti se sviđa. Fit Life, onako generalno, Fit Life, taj program koji mi kao kompanija toliko negujemo i održavamo, je za mene onako sjajna stvar, zaista. Time uspevamo da budemo i produktivniji i da održavamo taj zdrav način života i moram da spomenem da je dosta kolega dolaskom u kompaniju i priključivanjem na te aktivnosti zapravo promenilo svoje navike i prešlo i na zdravi način života kako kroz ishranu i kroz treniranje. Tako evo, na primjer, ja koja sam ostavila cigarete. Da. Kroz jedan program koji smo imali. Da. I dalje me ovim nisi naterala da ja ostavim cigarete, ali dobro, možda ne. Ali ja ću da koristim pristup koji je Saša koristio. Kad imamo 21 day challenge, kaže, Saša, sad ćeš prijaviti, ja kažem, po ništa. No, sve ide kako treba. Sigurno da nemaš ništa. Tako će da bi, sigurno. Dobro. Svaki sačekat ćemo februar. Dobro. Nego, treba da uskoro završimo, to jest uskoro se bliži kraj ove epizode, tako da ne smemo izostaviti još jednu od aktivnosti koja su zapravo tu da se bolje upoznamo, da jačamo naše odnose i da ih gradimo, a tu su naravno happy hours. Nas dve ćemo upravo sada, nakon ovog našeg podcasta, da se pridružimo happy hour-u, koji se inače održavaju svakog petka u pet. Moram da priznam da je ovaj happy hour posebno zanimljiva. Zašto? Zato što ćemo na ovom happy hour-u da predstavimo naše novo izdanje knjige organizacione kulture. To je isto onako nešto čime znam da si ti poprilično ponosiš. To je moje drugo dete. Jeste. To je moje drugo dete. Učestvovala si u pisanju celokupnog sadržaja. Ovo je nešto što kolegama pomaže da se što bolje upoznaju sa generalnom kulturom i svim procesima unutar kompanije. Tako da, mi ćemo sada da idemo da je predstavimo, između ostalog će ljudi dobiti priliku i da dobiju novo izdanje koje ćeš naravno ti da potpišeš, ali ako bih ja mogla, da li imamo tu neku hemisu? E, imamo ovde, ako mogu preko reda, onako malo preko veze da dobijem tvoj potpis da, na jednoj. Da, šta želiš da piše? Kao, pa neku posvetu ti si. Maraje od srca. Maraje od srca, gospođa Nedučić. Dobro. Glavna i odgovorna za pisanje knjige organizacione kulture. Da. Nego, nisu evo, happy dobro. Hour-i samo tu da se mi dobro zabavimo petkom posle pet, ono kao završi se posao i sada idemo svi da ludujemo. Možda ti da mi kažeš negde iz svog ugla šta za tebe predstavlja happy hour? Kako je tu sve počelo i zašto je uopšte počeo happy hour? Aha, pričala s jednim kolegom, kaže meni, čovječe, toliko dugo si u vegi da ne znam šta se dešavalo pre toga. Evo reći još šta se dešavalo pre toga. Bio je happy hour pre nego što je Maja došla, ali su happy hour bili gde su se kolege predstavljale. Dobro. I mi smo zadržali, znači, jedan happy hour je bio neko predstavljanje kolega da bi između ostalog opet vežbali neki javni nastup, ali isto tako su bili organizovani happy hour da se pričalo na engleskom da bi upravo radili na toj jednoj veštini koja nam je neophodna za posao. I mi smo samo onda nakon toga nastavili i dodali neke aktivnosti, tako da za mene happy hour je način, mesto gde možemo da predstavimo nešto novo našim kolegama, gde možemo da odgovorimo na neka njihova pitanja, da se dobro zabavimo, a i mesto gde takođe se opustite nakon radne nedelje. Nije, ne kažem da je radna nedelja sve kao stresna, pa moraš da se nakon svake opuštaš, ali lep jedan završetak radne nedelje, ulazak u vikend i aktivnosti koje nas čekaju vikendom.
Složit ću se, ali ima neka zanimljivost sa happy hour-a koja se sećaš? Opet? Ne moraš tri, ne moraš pet, može jedna. Ne mogu, tri ću, zato što sad u glavi imam tri. Prvo mi je palo na pamet. A prvo si odbijala da bude tri. Tako je, ja tako obično krenem sa odbijanjima, a onda prihvatim činjenice. Prvi happy hour koji mi je ostao u sećanju jeste kad sam imala kviz muškarci protiv devojaka, odnosno muškarci su morali da odgovaraju na pitanje koje su vezane za devojke, tipa šta je liner i slično, a devojke su morali da odgovaraju na pitanje koje su vezane za muškarce, nešto vezano za bušilicu i slično. Taj happy hour mi je bio sjajan. Drugi happy hour je jedan od roditeljskih sastanaka koje imamo kada pozovemo naše roditelje, da, odnosno članove, uže članove porodice da dođu kod nas. Toga se posebno sećam, zato što moja majka je prišla tebi da te pita kako si, Maja, kako se Marija snašla i mislim, hoćete vi sad nju tu otprilike zadržati? Šta već? Ja kao, mama, ne! Jednako tako, znači, da što znam kako se osjećao Saša kad je moja mama došla kod njega, pa kad mu je rekla, a koliko ste vi srećni što Maja radi kod vas u kompaniji. Znači, taj moment, to je ono kako, ne znaš šta da odgovoriš, da bi se svi osjećali kad je tvoja mama meni prišla. A treći mi je posebno drag, zato što je, organizujemo ga na zimu, Holiday Market se zove, kada kolege naprave nešto i onda to prodaju, uslovno rečeno, drugim kolegama, onda se skupljamo novac i doniramo u humanitarne svrhe. Tako da, ono, tu imamo od štrudlica do pravimo i hot dog i, ne znam, kuvano vino, rakija i slične stvari. Sjajno. Dobro, ja nemam šta tu sada da dodam, mene su izuzetno dragi isti ti happy hour-i koje sam spomenula, u nadi da će biti barem upola toliko zanimljivi kakvi su bili do sada. Ja ti se zahvaljujem što si bila celebrity i zvijezda ove naše druge epizode. Nadam se da će biti prilike da pričamo na još neke teme. Ne možeš baš sad odmah sledeći podcast, ali tamo neki naredna tamo epizoda. Sigurno ću te pozvati ponovo. Sada svakako bih te pustila, odnosno da krenemo zajedno na happy hour, jer i tamo treba da budeš zvezda prilikom potpisivanja. Tako je, svoje. Tako je. Ja sam se svakako pripremila nekoliko primjera kad sam već ponela potpisanih, da imam vremena drugima da potpisujem. Super. Ništa, živeli. A da, naravno. Srećno nam bilo na happy hour-u. Srećno. I do sledeće epizode. Nema na čemu.